taj užas Boži. Nije mu stigo, znaš šta je naručio? Zvučnik sa onom peruškom za... Nije mu stiglo, rekao. Hvatač snova. Ta je mačkice. Ta je bilo bre... Ti mačkice... Mi ja... Oh yeah. Gde ti lampa bre, Pedro? Koja bre? Pa od mene... Koja bre lampa? Ta tu, gde ona tvoja? Ja... Da, da, zabacim sam. Ja ti reflektor. Idemo. Veš, matori, šta treba da uradiš da bi opet za ribu? Pa vidim ja. Bolje od 3 ujutri onda da daš u Makedoniju. Ako mogu ja da ga držim u moje veličine? Ćao, zdravo! Zdravo, maleni. Pa gde će on? Ode kod vas. Ode da ga uvati. Šta, kad si došao, zalemio ga ili? Dobro. Ja došao i buljam tu po kanti da nađem. Vekst. E, usralo. Usralo ga. Danas je da si bilo bili tamo. Čulo bi se. Pa bi, ali bi, možda bi šakao. A vidim. Čakaj bre, ja ždahva. Golać. Bravo! Je, ovučko. Bravo, ule mule. Bravo, bravo. Skače. Ej bre. Imaš kino udicu? Ne. Nisi? Ne. I tu gledaj, upetao si mi još jednu malu ritaž, ne ja, još jednu malu ribicu ispod njega, vidiš? Ajde. A ja ću da me drži. O, daj sve ti. O, Ivke. U, ozbiljna riba. Svaka čast. O, digni. Bra. Bravo. Iskrivio se. E, moj stav. Ali dobro, to sam ga jedi za dicu. Bravo. Lepi, lepi. Nešto sitno, a? Da. Aha. Meni djeluje kao som. Verovatno som. Ali suviše lako izlazi za soma. Da, sve ti vidim. Evo ti. Tu. Šranče, bro. On se ne bori kako treba. O, ide, ide. O, sitan. Mislim, sitni jiz za ovo. O, bravo. Čekaj da bi mače. Ušao, ušao. Ma, gde ušao? O, je. Bravo! Otkači mašinu. Čite, evo, samo mrsiš, evo. Oooo, Stevo! A? Prelepa šrančina je. Kolika leđa ima gore grbicu ovo igolke. Bravo, svaka čast. Plam šelfiš, a? Plam. Igaš to mašere pićem, bravo, bravo, bravo. Pa jesi ti da ne uletiš unutra, bro. Bravo ste ovo, čao, čao. Bravo, bravo. Ćao debeli. Slabo riba radi, generalno, dve ribe sinoć samo, tek smo sad ustali, nahranili, sad ćemo kafu da popijemo, pa da vidimo.
Lepotica još uvijek spava u šatoru. A ja idem na kafu. Evo, baš pričamo kako nema ribe i ne radi. Spremamo se za kafu i Ivan uvati ribu. Na sinoćnu bojlu. Na sinoćnu, a? Jel plam shellfish? Pa da. Morat će ja tebe da uzimam te bojle, izgleda jedno to hvata ribu. Eno ga već na površini dole. Pa jurim je gore, vrate, da. Eno ga vrti tamo, vidim ga. Ne pokupi tebe. Pa izašao si ti od mene, ja mislim. On je već na površini. Oh, jedno 13 sati čekanja pa riba. Strašno, bro. Evo ga, Vuk je preuzeo kormilo. Ne mogu ništa. Bo do... Neka ga, nek se on sad tu... Sam se i otkaču, ja došao, bip, bip, bip. Ja kao povuku šta preko da ga ne pokupim, tek onda mu kaki, on ga samo malo izgleda. Zakačio. Krenuo je sinoć, ja se smijem, on me gleda. Evo ga. Krivi štap. Opet ti, tata ti da prav štap, ti ga iskriviš. Gdje, to je bilo. Čemo da ga vidimo? Samo pitanje njega. Ne da se. Ga bolje provučemo ovdje u sredini. Misliš? Pa. Ali da provučeš. Daj date mi malo. To, iskusno. Sve kako on zna. Ulala, vi ga u platformi ovdje, pravi haos. Se sklonim ja da ne dobijem po nosu sa štapom. Za svaki slučaj. Isto. Zumbule! Pa, ne znam šta. Šta ti je? Jeli, Vule, šta je to? Dugačak mu štap. Kiselo ti grožđe. Kiselo grožđe, dugačak štap. Kad tamo ono, međutim... Ne, ja sam ga ispumpao sam ga do ovamo. Boga mi ga je savio. Oooo! A drill? Ali imate vi drill, momci? Ali da, imamo drill, ali on je uštino mašinicu s nogama. Drži, drži. Vadiš ti, ili? Za malo na obalu da izađe riba. I iščupaše repu, a? Pa, evo ga. Uuu, golač. Daj ga. Bravo! Dobro, spustiš tamo, da? Lepa riba. Šta kaže? 15. Samo da imamo. 15.8, a? Tu je skoro 16. Bravo! Bravo, bravo. Ooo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 o
svaka čast. A? 20 koji? 6. oktobar, ovako to Ivan radi. 11. Bravo, 11, pozicija 11, da. Plum shellfish. Svršavam i po... A ovo, ali ti sprsko, vrate, gledaj, ček, ček. Bravo. Ajde, pošalj nešto Stoletu, jer Stola je nula bodova za sada. Miran, bre. Čekaj, pusti ga, bre. Ćao, ćao. Bravo. Trenutno jako loše ide.
Nula riba za sada i dalje. 15 sati čekanja, nula riba. Nadam se da će se promijeniti situacija. Ivan 2, Steva 1 ribu, sve je došlo na plum shellfish. Probao sam tiger, probao sam moj plum shellfish, probao sam riblju bojilu, ništa. Hranio sam ništa, sad ću još malo da nahranim, pa da vidimo. Se, brate, divlja svinja ovdje, punim. Evo ga Steva i divlja svinja. Da. Daj da vidim. Imamo divlju svinju u lokalu, brate. A ne, ali tu imaju ovi ovdje, lokalci drže svinje, pa budu malo dlakavije, brate. Gdje je svinja ovdje? Ćuti. Čuje se nešto? Evo ovdje. Tu. Evo ih, brate. Čuju se. Porodica. To su ove jezerske svinje, brate. Daj jednu da zakoljemo. Kome se jede prasetina? Pa nije nešto se jede. Vuk danas polomi ribu. Zakačio je. Vuče! Je li to ovaj zeleni što nema pojma u kadru? Vuče, je li teško to, a? Nije, ovaj neki mali. Mali? A ti si veliki. Ne spuštaj do vode. Moram ga povući. Što naopako stoji, ga? Kaki profi potezi, gledaj ga. Dobro, ispod ovih štapove sam sad lagano. Ne, ali pazi, svi su klipovani na isto. Inače imam običaj da, znaš, pravim ovako malu razliku po 20 cm između klipa. Dobro. Ajde, kire. Ćemo li u Meradov? E, ovo je vuk od početka do kraja. Imaš poteze kao onaj kolega iz Turske. On, brate. Šta ti je? Nešto iz tricepsa. O, evo ga. Digni štap gore. Samo diži štap gore. Brate, mi jedno olovo nisam izgubio danas, ne znam šta mi je. Nešto to nije kako treba. Jel da, a? Pa ništa, sad ćemo da mu kažemo da dođe ponovo. Zategni malo taj, za jedan zup to. Odlete mi, ode vuk u vodu. Čim krene tako naglo da vuče ti, moraš... Evo ga. Evo pasa ide. Bravo! Ko? Ninja! Oooo, ju kakav mu je repić. Bravo momci, tako se to radi, a? Super ste stvarno. Bravo. Plum shellfish, Ivan. Jednako šteta Ivan. Bravo, će da vas slikam? Vidi ko je, Vučko. Ja ne možeš mokriti. Kristijan. Ćao druže. Ćao, ćao. Džorno. Džorno. Bravo ti. Steva pecana tačno šta te briga metara. Na dubini od koga boli žlezda. I mamac je šta gledaš. M1. Mamac je šta te briga. Uuuu. Bungile.
bilo Stani, bro! Tri, peti, sad. Još vidio dobro! Još sajlo sam! Preko sajlo! Si vidio? Preko sajlo ti je! Nije, baš si preko sajlo! Previše dobar zabac! Tu bi! Tu bi ste bi tu! Dvadeset sati bez ribe, e pa neće moći više, ovako jedno 2 kg bojila direktno u malo spoda što je ostalo. Sada ćemo sve to da serviramo tamo u gornji urgentni. U gornji urgentni, između mene i Steve, pa ako sad ne dobijemo ribu, ja ne znam šta radimo onda više, je li tako Steve? Onda prestajem, brate mili, da pecam, počinjem da timam po nić. Majke, i sve ide na kape, prodajemo robu i opremu. Ma nema, brate. Tam kontrira, a? Neće pa ga nije. Neće, neće. Vidi jedno da gore mače, jedno uđa. Pa de. Neće, neće. Nema veze. Nema leka, poteka. Toma se. Ove. Na rsinu bojim se. Da, probam ti da im kako radi tega na ovo. Stavio, brate, X-Oga bustelom neki, ne, nije neki. Pa koji je da gleda? Malo se isteže više nego što bi trebalo. 0.30, ja. Ja sam stavio konak. Jesi stavio strunu? Stavio sam. Ko je debljeno? 0.14. A, uf. Ko, brate? Odlično je, kažem. Nema da razmišljati. Ma da, tačno znaš gdje je pet. Uuuu. Sad si, ja mislim, s ovime izgubio jedno 100 članova. Unsubscribe sam mu razumio. Da, da, da. Ej, ode, ajde čao. Ajde. Ja ću još, bre, imam ribu. Čekaj, bre, picu, bre, ej. Ne, jeli smo malo pre, ajde. Ej, bre. 20 sati čekam, bre. Proste, spod. 20 sati. Koliko sati? Prvo, ovo ima 20 kila minut. Evo, čitav minut ga zamaraš. Sad ima 10. Ali dalje u istoj tački, znaš? A? Tačkice. Tačkice. Izvini. Gde je? Pa ja sam navio. Ono ga kod Ivana, sad će da čuješ. Sad će pokupi Ivanove štapove. Sve je bolje nego moje. E, ali dok smo hranili, koja sreća? Da, da, da. 20 sati, poludeo sam, 20 sati bez ribe. Ja sam kući da odem da me žena bre se razvede od mene, da mi ribu da upecam. I na hranjenje, samo na lopatanje je došlo, vidiš. Se baš lepo, pa ćemo da ga ugledamo. E, ima 10, 12, 15 kilo. 15 minimum, tako ima. Ima. Ne bi trebalo da je manje, ovdje nema manje. Pa ima, gdje se merično. A, ba babuška. Babuška. Oooo, dođi. Gde ćeš, bra? Gledaj mu šta.
da mi se otkačeš tu. Svak. Ali te računam, vidio sam. Evo sad će tuđe samo uredno. Neće. Gledaj. U mače dušu ne vas uvodi, skroz. E tako. Šta je sa štapovima ovima? Brate, ali šta je s ovim štapovima? Neko mi krivi štapovi. Drila je moj. A to su one male. Pazi, vrlo moguće da odaju sad neki ovi drugi štapovi. Nije sad. Nije to jedina riba tamo gdje. Možda je babuška. Ali izvedi. Joj, što me mrzi da držim ovu kameru. Jaoj, Bože. Ajde. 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 Evo ga, Stojke, peca ko Turčin onaj. Lepo, lepo. Ljusar je i baš, ima 15. Joj, šta rade ovi ovde, zabranit će nam da dolazimo na Miku. Lepi, lepa riba. Prelepa riba. Lepi, lepi. Ajde, dosta ti je bila. Bravo. Parkirali smo ga, bravo! Jedi buranije, brle. Kaka je riba? Bilo neko malih ribica. Malih, kaka je riba? Prelepa riba. Prelepa je riba. Prekjedera, bok te. Porodio se, brate, kad te vidio usros. Izbacio mlađe. Vidio koliko kjedera. Kačiš ti kad nemaš... Ma samo za jedno, bre. Samo za jedno. No. Čekaj. Nula. Ađa. Koliko je? 15 i... 16. Pa čet... 15 i 9, 16, tako. Pa čet... Kilo mi je ovo. Šta se treseš kao prut pre? Misliš da je meni lako? A? A ovo je kilo, ja. Držimo da ga dignemo? Da, Stojane. Mačko, bravo, najzad ja. Ajde da ga dignemo, da vidimo. Ne, 15. Što kader muci? Ajde, što sa mnom? Ajde. Zajedno smo jači. Misliš? Skinimo od glave. Ovako mi to radimo. Bravo! Malo bolje nego svi ostali, a? Bravo! U 90. minutu 16 kg. Šta bi Stojke rekao? Borio se kao demon. Prelepa riba. Nije lepa, ajde reci. Upali ti samo šiški u oči, na mesti vredu. To. Lepo. Lepo. Tigar bojila, dok smo hranili, udario. Tigar nego tajger. Ajde, nastavimo dalje. Bravo, Stojane. Tata si. Bravo. Odlično. Ajde ga vratimo. Isti štap, isto dok sam hranio, evo ga spod dole. Boga mi, odvuko me po cajlu, po drilom. Šta se radi? Bacaš, brate, štapove iz ruke. Možda i pokupimo Ivana sad. Lepa riba. Ali da ne vraš isto, sve isti štap, isto hranjenje. Motala se riba iza sajle, se bacalo svo vreme. Kakva definicija. Kakav fokus. Sam u fokusu zbog onoga malo. Kakav tonus. Dim. Panika. Boga mi, ovo će da me odvuče. Ivane, pazi da te ne zakupim. Nemoj da zezam. Au je. Bolje tebe nego mene. Riba nije normalna, brate. Odvukla me po cajlu i ode desno. Evo sad vuče, gledaj šta. Baš je teško. Još plus njegovih 5 olova. To je problem na Miki. Verovatno i ovaj i Navaru si zakačio. Koga? Navaru. Da nisi zakačio neko dete. Slušaj kako pišti tamo. I am sorry, but je biga. Sad smo na 11. Da vidimo kako Stojan to izvlači ribu iz sektora. Evo. Ovo je pokupio.
Ovde je dva pokupio i ovde je tri pokupio, znači pet komada ukupio. Da. Sve zajedno, pet komada. Ima ribu. Ovo je tamo. Najlone, vidim, ponubi najlone. Čekaj, imamo gde. Ona je odande. Ona je. Ona je od 50. Ne vidi se u žbunju. Ima tamo. Ribu da ta. Ajde da mu ukrademo. Evo ga Stojan, najzad. I Stevan najzad sa autofokusom, nadam se da sam moj put u kadru. Istregu se. Vidio sam što je. Istregu se. Ovo na foksu ne može. On se savija do drugog strana, ovako. Dobra, da će čuti ovaj zvuk drila. Jeli stejci? Joj, brate. A, brate, ovaj... Znaš šta je tu problem? Što on peca na one Karp Pro mašine. Pa da. Evo, koliko su? 7000 dinara. Okrećemo ih. Ajmo. Ajde, momak. O, brate, da li je to? Uf, kakav kadar, brate. Znači, kao kusturica. Kako? Nadam se da je u fokusu ovaj put. Crna mačka, ćelovi Stojan. Ja mater, okrenem. Mater, okrenem. Objektiv, ono ketchup na objektivu. On grize pizzu, mater, i drži kameru. Drugo. Drugo, mater, ugašen autofokus. Neće ovo došlo ti i ovi, nemam da pojede. Sada će napraviš pijat. A, neću ja svoje, mater. Ne, a? A ne vidim nelone, možda su spali. O? A? Šta se dešava ovde? Šta se ovde dešava? Jao, opet se. Uzbudio se Stojke nešto. Stoji, i tvoji najloni su to Stevo, vidim ja. Nemoj, brate. Sad ćemo i Stevu, materi, samo kaži da otvorim mašinu. Otvorim klapnu. Aha. Aha. Ivke mu čuva leđa, je. Kao Turčina. Tako je Turčina. Tako je, super ste mi vas dvojica ovako u kadru. Gej parada na Miki. Pride na 10. Ceo faz. Evo ga. Jo, mater, ne više nikad. Ajde, molim. Jo, ništa, džabe ti bicepsi, džabe ti bicepsi, lepeze. I da li imaš bućice u šatoru? Snimi ovog gospodina što vas ne redao, ne budi ja. Aha, koga? Koga, imaš li? Babuške neki. Babuškaru stari. Jo, eto, razlog zašto ne treba kupiti ovaj kusar. Prologic, zato što smaraju ribu. Ne umaraju. Smaraju ribu. Ajde malo popušim pljugu pa mi zove. Kad ovo prođe. Ivke, teško je, brate. Jadi. Međutim, teško je živeti, znate. Muke i jadi. Aha. Aha, sad će double double. Sad će double rama. Gdje ti je baza? Jao, je ti baza u džepu? Koliko je izvukao metara najlona, Stojke? Kome, njemu ili meni? Ajde, napolje viš. Jaj, ni blizu je. A ubre. Kupi stjel. Jaj. Sad će nas. Ajde. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Nateši, nateši. Povuci, potegni. Ko će da pobedi? Baš se smešno čuje. Zato što je drugom položaj, zato što mora dozdo da uzme najlon, pa dozdo. Znaš, puno 45. Kako ne znaš bez toga? Da je uzao od ozgo na dole, bilo bi bolje. Ne znam, ja vi pecate kod taksisti sa tim. Ajde, Stojke, ti skoncentriši se, ljubite, brate, treba se pakujem.
Pašće mrak, bre. Pašće mrak. Ja sam krenuo po kola. I ja isto. Ja sam Saša. Ja nadam se će sada izađe, gospodine. Kako se bora ovako bolest? Ne više, ja ne imaju ti fazom koji ovi moji klinci isto drži štap. Na jajima, bro. Ja sam kad ima pojas čednosti. A, vrat. Druže, ti dosta. Imaš 50 kila. Napni ga, bro, malo, ajde. Pa napčem. Eto. Evo ga, ajde. Odlično riba. Pa da bi imao ti ugao da ti uđe. Jel? Da ti uđe. Da uđe tebi. Znaš, on pušta to da bi nam... Gledam. Da bi nas... Gle. Da, nemoj me zajebavaš, brot. Ova riba je ljudi na steroidima. Udari ga po dupe tu sad. Kako si ti s tebi, inače, tvoji kući svi dobro. Onako. Ajmo, druži. Če ima memorije, brate, za ovog snima. Ajde. Ej, pušta ga. Istrčava ga, brate. Ajde. Šta bre, ajde bre me! Jo, Vuče, bolje ti da si ovde smarao ovu ribu. Bravo! Pobeda! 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 Stojane! Ćelavi osvetnik. Sve kako što radi, 90 minuta si igra. Tako je bre. Moj ti, kako ti ne ostališ. E, ti mokri na sling? Nije, brate, slušaj. Da će ga meni. Dobro. Gasi to sad, što zepa? Neka, brate, sad ceo fazon, brate. Ceo fazon sam. E, vladno sam rastu, sad opet mora meni šta praviti. Šta ti smeš? E, ali nijedan najlon nismo izvadili tvoj. Vidim, raspustiti. Kako je to moguće? Raspuštenica. Možda je povuku i cijel komplet, ko zna. Da, možda. Pa moja štapove. I njih moraš opet da veriš. I njih moraš opet da veriš. Uuu, brate. Ovo je dobro. A? Isti ko prav. Pa nije prav. To je isti od prvašeg, nije prvašeg. Vidi ga ko zna. Sam pitan da su njemu mokar slinga. Se meri. Ajde mi. Maj slinga. Ajde. Ovo ima. Možda ima. Idi Vuče donesi ono za merenje, brate. Ima možda. Ono ga stoji pored spot štapa tamo. Ajde, da nam ne plaći staviti da mi nismo dalje. E, ovo ti je moja, ovo je velika riba. Da, ovo je 20 kila, brate, riba. Da. Znači, onda imamo. Čekaj, udice, gdje moja? Ne, s druge strane. To za merenje ribe, to. Ne, pa ono. Sling, onaj, uči. Ah, odlično. Lepo se otkačio. To. Ćemo izmerimo momka. Isti štap, isto sve čovječe, nemoj gledaj. Na raketu, a? Da, došao na raketu. Gledaj ga maček. E, padne. Hajde da ne padne. Akcija! Batman. Vidi kakav su sling, bro. Batman. Ja, opreću ga maček. Batman. Ovaj možda ima 20 kila. Ima. Ne može stane da u sling, jebote život. E, a gdje nam je vaga? Imam ja tu negdje. Maček, gdje su stavili vagu, sjećaš? Zovemo što nam stigli. Nemoj ga obrijeti, bro. Evo je. Čekaj, ne pali ovdje. Tako što je ovdje. Poing. Evo, sramota te bude na Formaxu u vagu da meri. Da, brate, koja reklama. Izeditujte ovo što piše Formax na vagi. I ono kar čistim. Da, jedna. 2. Opa. 22, bra. Čekaj. Ne. Malo mu fali. Ne drži. 22. 22, matrska. A minus ovo, to je 20. Čekaj se, smiri.
22. 22, vrat. 22, 200, 300, bravo, stojan. Ćelavi! Daj tu udarim po ćeli, beži. Ajde. Šljup. Ajmo svi u kadar, mate. Neka, brate, kvari. Šta se zeli? Neka, ja imam posla sa tamo, napravim mi jedan. Ja se izvinjam, druže, ali 22 kilo. Ali jebi. Šti sam? Ovo ja ne mogu sam da dignem. Može, može. Može, može. Čekaj da napukam venu samo. Opa, opa, opa. Radi par sklekova prvo. O jebat. Idemo dignem za raje. 22 kilograma. Au je. Čiste sreće. E se vidi šta, mater? Bravo. E nije fokusirano? Bravo. Isto, isti štap, isto tigar bojila. Isti drugari, sve isto. Ratatatirci. Bravo. Bravo. Uzmi, okrenimo gore na slikanje automatsko. Bra. Ne na drill, nego bra. Otvoreno spolno. Nismo ni čuli da je udario, a? Nije, zato što sam ja sklonio na elom sve. Se bilo van. Sve van. Jesi ovaj ti Vuka? Da. Pa znači ja sam i namestio sam ti ribu, e. Pa kupio sam mu svih 5 štapova, dovukao sam mu sistem na pravo mesto i evo čovjek uvatio ribu. A buniš mi se. Matori, zvezde sam ti poklopio da uhvatiš ribu, e. Dok smo mi moju ribu merili, njemu je riba vukla. Vukla drile nik dovir 10-20 metara, tako? Otišla ispod sajla i na drugu stranu. Na drugu stranu, bre? Sto, jasno. Za malo tamo na četvorku da mi izađeš. Skroz tu. Da. Evo, preuzima kormilo. Nemoj previš. Nemoj za te zapisati. Zategu ga, pazi samo što je uradio. Da ne izgubimo ribicu. Evo, ovako se to radi. Bravo, momci. Nemoj da motaš. Eno, kuva nešto uvodi. Vidi ti tu snagu. Sveži protiv. Jo, gledam, ne možemo mi lako onu ribu da izvadimo, tori moj. Znači, dolazim i kažem ti, vidim, najlon kreće se. Evo ga, o, divljak. Ja izvučem jedan. Mali, daj da ga ja držim. Ma nije mali. A nije mali. Gde mali? A držat ćeš ga sigurno. Bravo. Ja izvučem jedan šta, brate, vidim drugi za te. Ne, neko to moj, brate. Gorim kontru kad osjećam grane, ono, trk, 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 trk. Hajde, da, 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 da. Bravo, momci. O, lutko. Bravo, bravo. Daj stavim na rad, pod moram. Bravo, Ivke. Odlična riba, bravo, bravo. Češ da sjeć? Ne. Ajde. Se lepo bocna donja usna, bravo. A šta? A ja ću ga držim za stomak i za ovaj kraj rije. Čekaj da ga podignem. Nešto mi se migolje, ajde sad. Oooo, bravo, momci. Plam, plam selfie tebi. Pa da, ne meni. U, taj ćora jedno oko. Mu je malo čudno. Da, počeo da poludi. Ajmo, Ivke, vrati još dahu. Ninja! Ajde, bez oki. A nije dobro... Jedno oki Joe je to. Ćao, ćao! Bravo, momci, bravo! Ajmo na pakovanje. Prelepo je bilo. Dosta je. Čist dokaz. Utakmica 90 minuta. Prelepo. Ajmo polako pakovanje. Sklonimo šator, štapove. Sklonimo stevu. I idemo kući. Super, pozdrav. Stevo, ja ne smijem po kola da odem da ti ne uhvatiš na moj pribor ribu, a? To je levi štap, bravo. Ajde, pomozi mu. Evo, Vučko će da mu pomogne. Da? Dođi bolje vamo, idem ja po kola. A će sačekaš malo? O, bravo, momci, bravo. Tkači mašinu. Bravo! Stevo! Prelepa riba. Lep golađ baš. Če ga digneš, mačak.
okupa me skroz. Stevo je se, koliko se minuta igra utakmica, jeli? Ja, brate, 125 minuta. Neki 125 minuta. Minimum. O, Steva, tako to radi Steva. Bravo, bravo. Jeli, na čije štapove? Brabo jedna. Pa to su na neke kineske štapove. Na neke kineske štapove. Bravo, Steva, bravo. Ćete sliku? Pazi štapove. Ivan, ima još jednu ribu, sad ćemo ići i njega da snimimo. Samo da vratimo ovog momka besnog. Bravo, Stevo! Bravo, bravo! Idemo sad po Ivana i on ima ribu. Pa tebe, tata, ne može da ostavi ni minut samog da ne uhvatiš ribu, a? Ne može. Emoj ti! Tako te radi omladina. Want me to take a picture of you? No, you can. Is it filming? Yeah. Filming? Just pointing at us. Yeah, it's filming. And filming, okay. Čuo sam te se deriš, riba ima 100 kila! Da. Jel možeš? Uči mene igra. Znaš kako je vukla na početku? Malo, zapušta, malo si zatim. Uđi me, pa da mu gurnem štap, krenu ja u vodu. Evo. Na taj štap, bro? Da, uvek mi. Ej, sam ovaj sad bio drugi. Šta sad je bio? Drugi štap. Treći, da smo imali i još. Pa, za ispit. To je ispit. Bravo. E možeš sam sine? Mogu. Ajde. Ajde, treba ti ga držiš. Šta? Treba ćeš da ga držiš kad se snikamo. Nemoj to zatezati. Ne, ja ga otežem malo. Ne mogu ga mići. Otego sam ja. Opet otiš malo. Da. Da. To sam baš htio da kažem. Sad ću ti kažem tati, izgubio sam. Bro, ja pijem. No i. Jesi se oznojio? Jeli mačak, a? Sam okregać. Gde su mišići, a? Ajde, čudo. Ti misliš nama šaramđama, lako. Ide je bre, lako. Samo što sam završio hranjenje. Pa da, došao na to. Meni je sve na lupanje dostao. Pa da. Znao sam da trebam da ostavim, bilo je živ. Kažem dođi, ti nećeš. Sada dođem. Zvao sam te dođi. A to, a ne, ja sam mislio da sam ostao, ne da sam otišao s mamom. I da vidim i dušo. Jedem sad samo Lego, šta me drži? Ima ti više šta? Bravo. Evo dok me izbrali glavu, ništa. Miče! Spolio te. Ispisali smo. Nismo još sačeli. Evo, uletilo.
Šta se krenuli divljaci, brate? Sad se probudili. Ovo je Honto. Bio golač sad kod tebe. Da. A on je. A i on je morio? Da, a, da. A on sad na moj stavku drži. Aha. Golač bio. O. Dignu u glavu, brate. Bravo. O. Bravo, Maredo. U dugačak. Bravo. Ajde, uđi. Spusti sam, spusti sam. Skači. Čekaj. Ne moraš, drži štap u ruci. Big fish. Ne, drži štap u ruci. A da držim u ruci? Drži do ruci. Thanks, it's still going. Ti da ga slikamo. It's still going, 4 minutes. Yeah, thanks. Bravo, momci. Ćemo ga merimo. Ti ga. Ok, hold on. Ajde, ja ću za rep. Ajde, ti za rep. Ajde, svako svoje. Opasan divljak, bravo, momci na pakovanju, ispis. Oh, beautiful. Tako to rade Marković. Marković i familija. Si vidio? Bravo, momci, bravo. Ja ne mogu se spakujem od Vuka, e. Ovdje kod tebi to, znaš. Ja sam sve povadio. Ne, od, a, izvadio se. Da. Ajde, Vuče. Dovadi mi i odmah. Da. Ovo tvoje. A, šta si se sav iskrivio, jeli mačko? Gledaj ovu pozu. Isti si ko onaj Turči, ne. Diži ga gore, nema tamo štapova, bro. Šta si je pomoći? Steva izvadio, jes? Jes, to vedi. Ajde, onda lagano. Na Tiger bi Vojlu došlo. O, bravo. Vas dvojica, to je tandem. Tandem su nova. Protiv Šarana, ono, strašno. Marković i vs. Šarani. Dobro. Sad ću stela. Ne, treba se ga viš picu ovako drži u ruci i u objektiv ketchup. Ja gledam šta je mutno, brišem ono i autofokus ugasio, car. Znaš te probudili sve ovi. Si gotovo, mačko? Neće valjda da ideš. Neće valjda da ideš. Gdje si upalio to auto? Ovaj, jutro smo upalio neko kod mene. A, vidi, ceo to. Kako tako nisko? Tata. Mali. Nisko, samo da te to dole kao u onoj žardinjeru da je zakno neko. Ovaj, nemam pojma, odvalio ga. Ne više. Pa mnogo si. Ja sam ga u stvari ne, juče, u petak, kad? U petak ujutru. Ovo dole? Da, sve. Vrati, to je neko gorio na parkiranju. Čekaj samo da ga zapakujemo. Ja, snimi onu babu tamo, vrati, što se nadima. Vidi kakav je, samo sam ne puknuo. Ode i ti, Šarani. Gledaj ga. Drži ga za majicu. Jer može. Evo ga. Evo sad. Ajde. Ajde, digni. Bravo, momci. Nazad, u Neka, brate. Bravo. Ajmo, Markovići. Bravo, momci, pa zbog vas ne može niko se spakuje na ovom jezeru. Debeljko. Bravo. Svaka čast. Lepi. Svaka čast. Ajdem nazad. Smaraj. Ja mislim da je to provala dana. Idem da napojim kao. Ivke ubica. Ne moraš, ima. Aha, moraš. E, Vuče, sad smo završili za nas. Dosta je, pecan, ja sam sve izvadio štapove. Ne, zapalio isto, a? Ćao, zdravo, drugari. Ćao, brate. Bravo. E, sad nosimo buđa. Meredo kući. Ajmo, sve mokro nosimo kući, klasika. Ćao,